Približava se rok do kog takozvani stari studenti moraju da završe svoje obrazovanje. Nakon dva pomeranja roka, ministar Šarčević kaže da se to više neće desiti. Istovremeno, stari studenti pišu ustavnu žalbu, a sa njima su saglasni i članovi Skupštinskog odbora za obrazovanje da imaju pravo da studiraju koliko je god potrebno, jer se u trenutku kada su upisali studije, nigde nije navodio rok u kom mogu da ih završe. Naš gost je Verica Ivanović, predstavnica studenata. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, na početku, vi ste početkom nedelje imali razgovore sa predstavnicima Skupštinskog odbora. Šta su vam oni rekli? Da, imali smo sastanak sa profesorom Stojmirovićem, koji je potpredsednik Skupštinskog odbora za nauku, obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj. Takođe, on je zadužen, da kažem, za nas. On se najviše angažavao oko nas. Pre toga je bilo i drugih profesora koji su bili zainteresovani za našu temu i praktično se oni najviše nama i bave. Mi smo na taj razgovor otišli, izneli svoje zahteve da tražimo da nam se omogući da završimo po onom programu po komu smo i počeli. Nas nije to ničim ograničavalo i uvođenje ovog novog zakona je protivustavan. Ne može se uvoditi novi zakon retroaktivno, ne može se odnositi na nas. Govore da je to u opštem interesu. Opšti interes ne može biti ovde uzet u obzir zato što nije ni u kakvom opštem interesu. A plus... Ali ministar kaže, moram da vas prekinem, ministar Šarčević kaže više i ne postoje tehnički uslovi da vi nastavite. Šta to znači tehnički uslovi? Pa to morate pitati njega. Tehnički uslovi ne postoje za studiranje nikog u ovoj zemlji jer veoma je problematično. Vi znate, biološki fakultet nema svoju zgradu, nema ništa, nema... ide od jedne zgrade do druge, onda to stvori problem filološkom fakultetu, onda to stvara problem geografskom fakultetu i tako u nedogled. To su problemi decenijski koji traju jako dugo i sada se odjednom desilo da je to neki problem. To nije nikakav problem, jer znam kako onda žele da vrate stare studente kad nemaju mesta ni za nove. Drugi problem je to što on navodi da su da nema profesora. Niko ne pamti pomor profesora na fakultetima. Svejedno, čak i ako neko ode u penziju ili, ne daj Bože, nešto tragično se desi, profesor nije taj jedini koji taj predmet drži. Ne prekidaju se, ne ukidaju se studije, jer onda ne bi se imali nijedan fakultet. Ali se možda ukidaju neki predmeti? Možda je to problem? Ne. Ne mogu se ukidati ni predmeti, zna se šta se radi. To je... Ako se išta i ukinulo ikada, to je nešto minimalno. E sad, ako bi vi dobili zabranu da nastavite studije, jel tako, i ne dobijete ovaj produžetak, šta bi značilo za vas sada taj prelazak na takozvani bolonjski sistem? Da li to znate tehnički? Šta to znači? Ne, mi ne možemo ništa znati zato što ne postoji uopšte nikakav model po kome bi se prelazilo, ništa nama što bi jasno bilo objašnjeno. Mi ne znamo šta nas čeka. Tu se pominju samo neka plaćanja, ali što se tih plaćanja tiče... Kad kažete neka plaćanja, na šta se to odnosi? Ne znamo na šta se tačno odnosi. Mi znamo koliko je cena jednog boda, koliko će oni nama šta vrednovati, mi to ne možemo znati, šta će prihvatiti, šta neće prihvatiti, šta će dodati, ali najgore od svega je što oni nama hoće da smanje stepen stručne spreme. Mi sa našom diplomom smo u rangu mastera, a kada pređemo na Bolonju, mi bismo em bili vraćeni na niže godine, iako smo svi skoro absolventi, ja ne znam, minimalan broj, da li uopšte ima ljudi koji su možda na trećoj godini, ali samo zato što su bili uslovljeni neki ispiti, uslovljavi da ne možete upisati četvrtu godinu. Ako ih ne položite, što bolonjcima nije ovaj slučaj, kod nas to starih studenata je problem zato što to može da traje godinama da budete na jednoj godini zbog jednog ispita. Problem je u tome da mi gubimo status onda. Znači kada biste diplomirali novom sistemu, vi ne biste... Sa 7.1 prešli bismo na 6.2. Morali biste na master studiju. Morali bismo još i plus master da završimo. Znači nije u pitanju jedna godina, u pitanju su 2-3 godine. Značajni troškovi i nikakvo znanje o modelu po kome će se to rešavati. To isto dovodi do mogućnosti da dođe do velikih malverzacija i koje nikako ne bi mogle da se spreče. Niko ne bi to kontrolisao, mi ne bismo znali na čemu smo. E sad, da pojasnimo, ko su stari studenti? Znači, do koje godine upis je trebalo da se odigra tako da bi se neko svrstao u tu grupu starih studenta?
Stari studenti su svi oni koji su upisali studije po starom programu, to jest po programu koji je važio do 2005. Zvanično je 2005. uvedena Bolonja. Međutim, Bolonja je na nekim fakultetima uvedena i 2009. tek godine. Tako da je koliko problem... Koliko je studenta takvih koji imaju ovaj problem, evo? Studenta mi procenjujemo da ima 10.000, a niko o tome neće da kaže ništa. Niko o tome ne govori. Ministarstvo bi moralo da izađe sa podacima, nikad niko ništa nije rekao. Mi smo tražili podatke, podataka nije bilo. Ministarstvo je tražilo i od fakulteta da se izjasne, fakulteti se ne izjašnjavaju po tom pitanju. Tako da mi nismo sigurni šta uopšte nikoliko nas tačno ima. Mi imamo, nas 3.000 je tačno potpisalo tu peticiju i mi izlazimo sa ovim zahtevom. Međutim, imamo mnogo kolega koji nisu smeli da potpišu, koji se nečega plaše, stvarno ne znam čega. Ne žele da se za njih zna. Eto, postiđeni su jer smo mi stavljeni na stup srama. Svi argumenti koji se o nama daju su u stvari lične uvrede. Znate, mi smo lenji, mi ne radimo dovoljno. To sve spada isto u kršenje naših ljudskih prava, to spada u kršenje Ustava isto, jer oni nas diskriminišu. Imali ste profesora Bulata koji je rekao šta će 60-godišnjacima diplome. Pa vidite, mi ne možemo da se bavimo problemima njegove generacije, jer smo opsednuti problemima naše generacije. Mi još 20-30 godina treba da radimo da bismo stigli u godine profesora Bulata. Tako da ne možemo... Znači nije kasno ni da se stekne diploma sad. Kažete... Uvređeni ste zbog toga što su vam prilepili različite epitete. Moramo da imamo na umu da te studije ponekad traju 15 godina, je li tako? U ovom slučaju. I da prosto moramo se zapitamo koji su to najčešći razlozi zbog kojih se studira toliko dugo. Mi smo iznosili naše primedbe, tražili pomoć od ministarstva, tražili smo pomoć od svih. Vi znate da na mnogim fakultetima postoje ispiti koje je nemoguće, malte ne proći. To je sve bilo moguće do uvođenja Bolonje. Ni sada ti profesori koji su problematični, ipak, oni ipak imaju više razumevanja za Bolonjce, ali ni Bolonja ne prolazi bolje. Znači, ni mnogo ne prolazi značajno bolje. Ali ipak bolje nego mi. Nas još dodatno diskriminišu. Znate, imali smo probleme čak sa... Jedna naša prijateljica je, naša koleginica, studentkinja je čak prozvana onako vrlo grubo na ekonomskom fakultetu i rečeno je veoma velika uvreda. Devojka pripada manjinskoj grupi u kojoj čednost se veoma ceni i devojka je bila strašno uvređena. I to je veliki šok. Mi razne stvari trpimo na tom fakultetu i to se malte ne smatralo za normalno. Više šta smo sve doživljavali. Sada je to značajno bolje, ali opet ne dovoljno. Neki ljudi koji prave probleme su i dalje ostali. Ministar je nešto učinio po pitanju problema na Geografskom fakultetu, malo se lakše prolazi, ali teško isto. Znači ima problema na više. Vi sad u stvari tražite da se još 2 godine, je li tako, pomeri taj rok da se završi studij? To je samo prelazno rešenje do potpunog ukidanja tog roka. Vidite, ne može se nametati nešto što nije po ustavu. Vi kažete vaše ustavno pravo. Jeste. I praktično ministar Šarčević sada, kada je rekao više nema produžavanja rokova, ovo je kraj, krši ustav. Da. On krši ustav. Pa kako obrazlaže tu svoju odluku? Pa ne znam ja kako on to obrazlaže. On krši ustav, profesor Bulat krši ustav tako što nas vređa, diskriminiše nas po godinama i... To nema nikakav argument. Da oni bar imaju neki argument pa da mi možemo za nešto da... A vi ste naveli da bi se taj produžetak od 2 godine kao prelazno rešenje izdejstvovao, potrebne su manje promene zakona o visokom obrazovanju. Znači, manje promene zakona. Šta to znači? To znači da će oni samo to izmeniti u tom zakonu. Oni ga već i onako menjaju stalno zbog studenta po Bolonji. Studenti po Bolonji završavaju, u stvari mogu da upišu sledeću godinu sa 48 bodova, ne sa 60. 60 bodova je standard Bolonje koji bi oni morali da postignu, ali ti programi ipak nisu prilagođeni. Ako ljudi ne mogu da stignu da tih 60 bodova prikupe, onda znači da nešto nije u redu ni sa tim programima. A od nas se zahteva da to prihvatimo.
Imate li naznake, evo, u Skupštinskom odboru je rečeno i da neće zvanično o tome raspravljati sve dok vlada, jel, ne predloži produžetak roka. Ima li naznaka da će vlada o tome raspravljati? Pa mi se nadamo da će oni se urazumiti i videti da je u našem interesu, to je države cele, u interesu da ti ljudi završe. Nije nikakav interes nikome da se mi vratimo na niže godine, da praktično izgube barem 3000 ljudi, jer mi koji smo potpisali ćemo ostati pri tome. Mi nećemo upisati Bolonju jer ne znamo šta dobijamo, krše nam se prava, to nama ništa ne znači, gubimo stepen, sve je u velikom problemu. To je jedan veliki Gordijev čvor koji se ne može rešiti presecanjem. Znate, ako se preseče, dobit ćemo 2 zlatna gajtana za našu državu i naše društvo. Najavili ste ustavnu žalbu, je li tako? Da. To krenula ta procedura? Nije krenula procedura. Mi se nadamo da će se oni urazumiti i da će shvatiti u čemu je problem. Profesor Stojmirović nas podržava, on želi da nam pomogne, kaže da se i drugi ljudi, da kažem, slažu, jer neki poslanika je čuo pozitivne ocene tog njegovog stava. Ja se nadam da ćemo mi uspeti to da rešimo, jer vidite, u regionu je stvar potpuno drugačije rešena. Slovenija je ušla u Evropsku uniju, zatvorila sva poglavlja, sve, i onda je posle toga dala još 12 godina svojim studentima da završe i 2 godine pre isteka tog roka im je dala tačan model po kome će ih prevesti na Bolonju. Nije imala nikakav problem, nije bilo potrebe. Za tim svi su završili. Hrvatska je htjela tako da preseče čim je ušla u Evropsku uniju. Student Marko Dujlo, naš kolega, je tužio svoj fakultet, dobio. I sada u Hrvatskoj svaki fakultet je imao, ponaosob su birali koliko će godina produžiti dok svi studenti ne završe. Crna Gora je produžila na inicijativu u parlamentu. Studenti se nisu ni bunili nešto. Nisu se ni angažovali koliko mi potrošimo celu godinu na ovo. Nisu morali uopšte se trude. Republika Srpska, koja jedina tačno zna koliko broja ima, koliki broj studenata je produžila, i tako da možda imamo sreće, eto, pošto će oni imati školovan kadar, moći ćemo od njih da uvozimo, mala jezička barijera, pa tako. A pošto su školovani, imat ćemo od njih ovako upravni kadar u Srbiji, tako da. Mislim da će to biti velika sreća. Sada čekamo, znači, odluku vlade. Da. Hvala vam na ovom razgovoru. Vi ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama.